Dobreče, u nedelju u Vršcu u organizaciji Šokatan Karate Saveza Srbije i Karate Saveza Vojvodine je održano prvenstvo Vojvodine. Na prvenstvu je učestvovalo 27 klubova sa 550 takmičara svih uzrasnih kategorija. Karate klub Sensei iz Inđije učestvovao je sa 11 takmičara i osvojio je 5 medalja. Od toga su 3 zlatne i po jedna srebrna i bronzanog odličja. A uspešan vikend imali su i karatisti Inđijskog ženčara koji su učestvovali na senjorskom prvenstvu Vojvodine koje je održano minulog vikenda u Staroj Pazovi. Miloš Đaković izborio je prvo mesto u borbama u kategoriji do 60 kg, dok je Željka Mandić izborila plasman na državno senjorsko prvenstvo najboljih karatista Srbije. A odbojkašice Inđijske mladosti imale su uspešan vikend iza sebe. One su pobedile ekipu iz Čačka. Inđijska mladost i čačanski libero su odigrali utakmicu 19. kola Prve lige Srbije u Inđijskoj hali sportova pred oko 100 gledalaca. Pred ovaj meč je domaći sastav bio u položaju favorita što je na terenu i pretočio u sigurnu pobedu u setovima. Ipak nije sve bilo tako lako, posebno u prvom setu. Dugo su domaće odbojkašice u tom periodu igre tražile motiv i svoju igru, da bi pomalo i nezasluženo stigle do pobede rezultatom 26-24 i vojstvo od 1-0 u setovima. Najmlađi tim u ligi kakav posjeduje čačanski libero kao da se tada potpuno predao. Što se videlo u drugom setu, bilo je brzo i lako 25-10 za Inđinčanke. U trećem setu nešto veći otpor čačanki. Ipak to nije bilo dovoljno za neko iznenađenje poput onog iz prvog seta, pa je bilo takođe ubedljivo 25-17. Za mladost je ovo bila veoma važna pobeda, druga nad čačankama. Mladost sada zaostaje u svojoj borbi za opstanak 4 boda iza Futoga, rivala sa kojim igra već naredno kola. Utakmica po meni bila jako nezanimljiva u nekom odbojkaškom smislu, bilo je mnogo grešaka na jednoj i na drugoj strani. Mi smo neku našu igru imali u tom prvom setu gde smo imali vojstvo tokom celog prvog seta, međutim na kraju smo napravili neke 3-4 greške, taj set smo izgubili, ekipa mladosti dobila je malo samopouzdanja, dobila krila i posle toga nismo mogli da se vratimo, jer ipak moja ekipa je jako mlada, da je dobila taj set, verovatno bi ušli u neku, da kažem, baš zanimljivu utakmicu, odnosno zanimljivu završnicu. Na pobedu se osvrnuo i trener domaćina Saša Bandić. Odigrali smo onako bez nekog velike zainteresovanosti, mislili smo da će ekipa Čačka sama da se pobedi, što normalno jedna ekipa neće da uradi. Ja bih čestitao ekipi Čačka, prvenstveno na zalaganju, jer oni su sad, mislim, čak možda i mlađa ekipa od nas. Podmladili su maksimalnu ekipu, ja to pozdravljam, ja to cenim. Igraju sa mladom ekipom koju spremaju za sledeći deo sezone, odnosno za drugu sezonu, koja će sigurno za godinu, dve, tri dana stasati ako ostane na okupu i ja verujem da će se pojaviti ponovo u prvoligičnom takmičenju. Tokom jučerašnjeg dana razišli su se u saradnji fudbalski klub Hajduk iz Beške i trener Pera Jeftić. Očekuje se da će se tokom ove nedelje fudbalski klub Hajduk iz Beške snaći i angažovati novog šefa struke do novog prvenstvenog duela. Vi ste gledali Sportske vesti, Radio Televizije Inđije.